Aj, dobar dan. Dobar dan. Kako? Dobre. Nema niko? Ima li slabo? A? Slabo. Slabo. Pa vi šta, odmarate malo? Odmaramo normalno. Tu, na sred sela? Ba, na sred. I po planinu. A? Šta radiš, čime se baviš? Ništa ovamo, samo na vikendu. A, u Pirotu si? U Pirotu. Dolazi li na vikend ljudi? Ma dolaza, slabo. Slabo? Pa dobro, sad hladno. Hladno sad. Reče Miljan da negde nešto radite gore. Pa tamo nešto se radi pored vode. Nešto voda, cevu neka. Puklo pa se radi pored vode, nešto radi. Pa malo sad, nema ljudi nigde. Pa nema. A ovaj čovjek ko je? Da je iz Beora. Ha? Na najdu suprug. A, ja, gazda. Gazda. Najda gore ima, a? Najda, pod najdu ono. A? Pod najdu. Da. A to je suprug najdje. Suprug najdje. A ovo radili? Radi prodavac. Kafa, doručak, kručak? Bilo je. Bilo, a? Letos je bilo. Čekaj da vidim. Pa nema, ima dosta bre propale kuće. Pa ima dosta sam navljali, to je se a? Potom, potom. Radili se, vidim, zidovi okrečeni, radili se vodu, put. Put je nešto radnje, mostovi nešto s proleće će rade, propusi. Aha, pa dobro radi se. Pa, nije kao pre. Pa dobro, polako počinje. A tu je put za Miđar, a? Pa da. Ali je loša, ne može kolima. Samo teretno. Koliko ima do Miđara odavde? 18. 18? Do Babi Zub 10 i od Babi Zub nego je gore do Miđara 8. 10 km be jednoga gde je. To je najbliži put od Pirota. Zaskovci. A? O Zaskovci. Ovaj put li je najbliži? Ovo je najbliži. A ovo šta je sad? Pa to sad se divali. A ova kuća? Renovirali. A? Renovirali što je. A to li je privatna kuća ili? Privatna. Privatna kuća. Alarmo vera. Ajde, ide malo da prošate. Nijelo si mi čisto. Ajde. Da pobegnemo za ovim. Da. To je valjda zadružni dom. Kafa, doručak, ručak. Ovo će da bude muzej. A ovo je zadružni dom. Opština zadružni dom. A? Opština zadružni dom. Opštinsko, a? Da. A ovde ima li neko? Nema niko. U ovu? A u tu nema, to ne znam da su podali. Valjda ako nije ovaj... A ovo centar sela, gledaj. Čekaj ako nije ovaj do dela. Ova od šumarske fakultete. Zave se, pogledaj. Ima su još ovakve što su šeljali. To je sve zidano kako? Čerpič? No to je sve kovanica. A? Zemlja i... I drugo. Cigla od zemlje? Nema. Od blata? Samo blato. Unutra je punjeno blato. Pa je posle blato lepe. A ovamo ima neko. I bemne je koliko je to staro. A ovo? Isto je ovo. Isto je propalo. Samo se vidi dole gde je ono drvo na daske. I tu li nema niko? Nema ni tu niko. A ovamo? Ma tu dolaze sam. Pa mnogo staro, gledaj. Ulaganje do besvesti. Ulaganje do besvesti. Mnogo je ovo propalo vam, gledajte. Nisu pravljeno. Oni su priča, brate, nisu dolo mutni po krbi. To je sve tamo. Ovi što tu tako veda. Sneg nema još. Ima gore. Na planinu ima. Na planinu ima gore. Na Miđur ima, ovamo nema još. Majka. Nije padalo. Ma malo je nešto padalo, ali nije. Koliko je visina topli do? 720 spada. 720. Ima nešto tamo vi. Evo, ovamo sređivano. 750. E pa to je ta najde. A? A to li je najda? To je najda. To je najda. Najda Jandrić. A to njeno sve ili? Pa to je njeno tamo. Kupio se. A ovo čije? To je za vojsko ovaj. Da vidi se da je nešto radio pa stao. Pa stao je. A što ne kupi najda i ovog, gleda koliko je propalo.
Ono to je prodavio, to je ovaj srljan, ovaj istorić. Hmm? Ovaj, tako i te donje. Koliko sad istorić? Otišla cena malo, a? Pa ko bi ga znao? Nije. Ima kupci? Moj ima, samo nema kuće. Teško se nalazi. Put, a? Ma i put, ma i tek je to početak. Dobro, ali ima interesovanja. Ima interesovanje. A? Ima. Ima interesovanje. Pa koliko sad, recimo, zemlja, koliko je? Da ne bi znao to. Ne znaš, a? Ne bi znao. Ove stare kuće propale, kako se prodaju? Pa zavisi, do, gledamo vi do 5, valjda, do 5000 evra. Ovo su da ga dobro prodali. Znači, to je najde. Ovi tu nekako, pa 400... Gledaj ovo sve, a? 400 i nekoliko kvadrata li beše, koliko? Ovo sve? Ne, 5, taj deo. Oni traže koliko beše, valjda. Koliko traže? 3000 evra za ovo sve. Ne, samo taj plac tu. Gde je ovaj vrah? 3000? 3000. Za ovaj plac tu. A ovo gara, ova plevnja i ovo? To posteća zgrada ima. A to se ne prodaje tamo, ovo ima prodato tamo. Ima nešto. To je nečije? To je sve u vlasništvu, prijatno vlasništvo. A ovo ima li tu živi? Ima li, valjda će to da prodaju. Tamo, a ono je to problem što ima i po nekoliko vlasnika, pa ne mogu se dogovore, a srpska rabata. Ima pa i to. Ima, pa i nema. A? Pa i nema mnogo. Većinom je sad sve u sve to sređuju papiride, vlasništvo, jedan kroz jedan.